Pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. Danas mi se oni smiju. Pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. Danas vam snimamo tko me bolje poznaje. Dakle, s moje desne strane je moja best friendica Arijana. Mislim, znamo se već 15 godina, skoro. I tu se nema šta pričati. A s moje lijeve strane je Toni. Ćao ljudi! Znamo se kratko. Dvije godine će sad. Kratko. Pa, za razliku od Arijane, znamo se kratko. Uglavnom, imam 10 pitanja za njih. I onaj ko pobjedi, odnosno ko odgovori točno na više pitanja, častim ga ćevapima. Da, oni će pisati odgovore na papir i pokazat će u isto vrijeme. A ja ću ovdje pisati bodove. Idemo! Prvo pitanje je jednostavno, molim lijepo, datum i godina rođenja. Moja. Oh, fuck, neuredno je, ali dobro. Da vidim. Dobro, pa točno smo oboje odgovorili. A ček, kaj se dešava ako je iznenačeno? Onda ćeš vidjeti. Onda je oboje svi troje mora će vati. Plus, super. Plus, ne idemo. Sljedeće pitanje... Zdravo! Koje je moje najdraže piće u klubu? Nemojte odmah pokazat. Nadam se. Da vidim. Nisam zihir. Džus vodka. Džus vodka je dobila. Nije fair. Znalo se na kaj se pikira kad sam neko vodka. Ne, nisam znala, mora se napisati džus vodka. Ja ni ne znam da piješ medicu, ne znam da piješ vodku. Pa jedan sam u roku. Ne. Idemo dalje. Arijana za sad vodi 2-1. A nespretan mi je. Gle. Molim lijepo. Celebrity crush, znači koju mušku osobu od poznatih... Ja ne znam kako se on piše. Obožavam, nije bitno, moraš znat. Jo, ja mislim da je to to. Ja mislim da je ove tu čoban. Koji je Enrique? Enrique, onaj kad pjeva Bailando, Bailando, Bailando. On je bio prije. Da, ovdje je Toni dobio... Ne znam kako se piše, kužiš. I izjednačio je... Ne, ne znam ni ime kako se piše. N-R-I-Q-E. Toni je dobio bod, 2-2. Idemo prema ćevapima ljudi, hajmo, vodite nas. Sljedeće pitanje, koje mjesto od uvijek želim posjetiti? Fak, to ne znam. A, znam ja! Kako ne znaš? Ljudi! Ne smiješ... Ne znam. Je lijepa? Da. Daj! Kako ne znaš pogled? Zašto pričali da smo trebali? A sad ću ja snimu mići, a ona će vape. U Parizu. Nećeš. Ali dobio je 3-2. Ja sam to zapravo. Da, Arijana malo žešće to. Koliko ti želiš vojiti na te će vape? Pa Arijanu. A da mogu završimo tu igru. Sad ću već povijedit na veze, ja sam odjeti. Miša, ne, sve jedno ja neće vape. Uglavnom. Peto pitanje, čega se najviše bojim? To ne znam, čekaj! Ja sam gotov! Čekaj da ona napiše. Ne, znam! Krivo je napisala. Krivo je napisala. To nije da... To nije točan odgovornik, znaš šta kukci? Mra! Mraka! Okej, Toni vodi 4-2, Arijana, ja sam jako... Bič! Ajmo, vrijedi se zamavljat. Ne, fakt, ne znam ništa! Šesto pitanje, koji su mi najdraži filmovi, odnosno koji mi je žanar najdraži? Isuse, šta? Pazi da ti ne gleda. Nije! Nije! Čekaj, šta ono? Znam da ne voliš akciju. Znaš kako ti? Aaaa, nije! Ne voli,
znam da ne mogu gledati... Horori su mi zapravo najdraži, pa onda idu komedije. A pogledaj, napisao sam horor! Žao mi je, voda Dijani. Znam da ne voliš akcije i znam da ne voliš da idemo gledati horor, da nas uvijek boj. Idemo dalje, sljedeće pitanje. Koju hranu, ovo je... Joj, mislim, ovo biram sad, ovisi šta ćete napisati. Šut! Koju hranu bi mi kupili da me raspoložite? Ja sigurno pobjeđem. Možda. Onda ga obožava. Ok, nije. Jel to sarkazam? Pa voliš burek sa sirom. Ta sirnica nije burek, burek je burek. Aj, joj! Ali ja sam isto ovaj... Sirnica. Dakle, ja ne volim sirnicu baš. Ona više voli, ona mesnati tip. Kaj nisi jela sa sirom stalno? A nisam baš, ja sam jela burek. A nisam baš ni s ovim nešto zadovoljna. Slatko, molim te. Nešto ljuto, ajde može. Pa nešto, pa ti si ljuti čovjek. Može. Ljuti čovjek voli ljutu hranu. Arijana, jako sam duboko povrijeđena i razočarana. Ja isto, kako te mi sramo ću tako ti napisati. Ma nemoj! Osmo pitanje, što sam po horoskopu? Budala. Jo, ja to ne znam. Koji si mjesec? A, znam. Da, ne znam kaj je 12. Isuse, ne znam kaj je to kraj, to je kraj 12. mjeseca. Ja pokud ne znam kaj je 12. po horoskopu, ne pratim horoskop. Možda... Ja ću buknut. Ja isto. Ovan ti je u trećem mjesecu. Strijelac je od 12. do nekog datuma. Potliš kod pijona ide jarac. Da! Strijelac im je brat 12. mjesec. Jarac sam ja, sorry. Onda si ti 23. to. Minus. Ajmo dalje. Sljedeće pitanje. Nije fair. Ja znam da mi je brat. Koji sport sam trenirala u osnovnoj? A da, onak. To znam. Ne, smo zajedno. Onak, ja ne znam, ja sam buknao. Da, dakle, točno. Točno. Pa smo zajedno 5 godina išle. I kako idu, ide, još, ide još jedno pitanje i onda idu par brzinskih. Joj, fuck, vodiš me. Koji mi je najdraži odjevni predmet općenito? Znači, na šta imam fetiš? Imaš jako puno. Jakne. Jakne. I suknje, imaš puno suknje. Ja, jakne. Arijana, jako si me razočarala. Pa imaš puno suknja. Pa to kaj ima, ali ono doslovno dođemo u dućan. Ali kupujem. Da. Dobro. Onako ko su malo. I torbe i... Ali odjedni pljedni. Okay. Žao mi je. Sad ide par brzinskih pitanja koja nisu napisana. Znači odgovara onaj ko mi prije udari ruku. Dobro. Znači pripremite se. Pa će me već tako i onak me vodi. Ide ona će va. Ajmo. Ja častim, ti plaćaš. Ok, slatko ili slano? Slatko. Ne, ja sam prije udarila slatko. Nije, ja sam tu prije, ali... Ne vredi se, ponovo. Isto pitanje. Ko prije udarila? To je 1-1. Oba dvoje slatko. Ne. Ok, ajde 1-1. Dobro, neću vam ništa pisati, jedna koja. Hlače ili... Nema. Ili haljina. Haljina! Pa neću! Hlača nikad u životu, jednom je hlačalo hlača u životu. To sam ja znao. Zašto si ti prije udarila? Ja sam prije. Joj, to... Dobro, ajmo, idemo dalje. Mislim, maknite ruke. Moramo spustiti ruke, dole ruke. Dobro, dok ili večera. Zrilić. Kaj rekla? Doručak. Da. Da! Ne sam mi čuo. Kad me ne slušaš. Doručak ne, doslovno sam rekao zrediš ruke dole. Stup. A sve jedno vodiš, kaj hoćeš? Dole ruku. Dole ruku. Dan, noć. Noć! Noć! Pa ubijte me onak. Noć. Onda ću me ti inače vapiš, noć. To nije. A da, jel? Dole ruke. iPhone ili Samsung? Samsung! Ja sam lupio. Ja sam moju ruku lupila. Pa kad imaš bržu ruku! Dobro, u redu. Sve jedno vam pobjedio. Ja moram priznati da sam jako duboko povrijeđena i
jako sam razočarana znanjem svoje nefrendice Arijane. Pa... Ali moraš naglasiti da si oduševljena, oduševljena znanjem svog najboljeg prijatelja. Nisam, jako sam tužna i razočarana zato što me moja Arijana ne poznaje. Poznaj! Ne poznaješ. Ali... Arijana me na jedan drugi način, nemojte to krivo shvatiti, poznaje puno bolje nego Toni. U to sam 100% sigurna. Tako da... Pa, na primjer, moje razmišljanja, moje... Te bolešte, osjećaj i tako te stvari. Znači, tu je Arijana ipak stručnjak i tu ti ne možeš joj konkurirati ni za 10 godina. In your face. Ugl! Volim ja njih oboje. Mm-hmm. Da se samo znam. Me je nemaš kaj. Čao ljudi. E, tako baš dobro stoji ta frisa. Jako. Ti izgleda ko gremlin. Izgledam ko Artur. Zemni minimum. Ne, onako. Uglavnom, ljudi, to bi bilo to. Nadam se da vam se ovaj video svidio. Ako vam se svidio, obavezno ga lajkajte, komentirajte, pretplatite se i naravno pišite u komentare što želite vidjeti u sljedećem videu. I naravno pišite mi da li opet želite vidjeti ovo dvoje u ovom videu. I svako pišite... Nekak je slatko. Daj me! Znam da svi žele Arijanu. To je... Tonija. Arijanu. Tonija. I Tonija. Tonija malo diskriminiramo, ali nema veze. Tu ti je zmazana ruka. Zmazana mi je onak cijela, kužiš. Imam zanimljive maljkere. Da, picure, prokišnjava. Krivo sam rekao. Ja rekao dakle, cure. Dakle, sure, prokišnjava. Cure, maljkeri cure. A cure! Ja čula ona kao cure. Uglavnom, to je to i vidimo se sljedeći put. Ćao! Makni se! Give me some of that. Pozdrav svima i dobrodošli u moj novi video. O, s moje desne strane je... Sa četvrte!